pozdravljamo. Da se slikaj. Večeras. Hvala. Sastali smo se večeras da se posjetimo starih nekih dana pre 40 godina. To ne znači da mi imamo neku godinu više ili manje. Ko će ga znati? Uglavnom, tu smo, gde smo, kakvi smo bili, zaboravili smo. Samo napred i imamo nekog iza nas koji će da gleda. Kažite nam kako će vreme sutra da bude. Ne boji se sad imitirati? Nikako. Nije u tom slučaju. Nikad. Samo imaš cigare. Jeli, Boro? Objašnjavaš budali da je budala ja ovdje se zna šta je sad ja vratio. Fabrika je brza. Ja sam ovdje u Radnicima, mi smo je predstavljeni. I normalno država ima pravo da drži početa vodi fabriku. I tu je meni bila čista situacija. Šta nije bilo čisto? Slušaj, svaka čast, a ovi svi čute, gledaj, javi se, možda ćeš da se vidiš na YouTube-u, pazi. Koji je to televizija? Ovo je televizija Multiribar. Multiribar. Kad ukucaš na YouTube-u Multiribar, vidiš ovo. Čekaj. Treba pređeš s one strane. Hoću, burazeru. Besplatno, Trza. Pa misli Slavko, jel bi mogo? Sve znam, samo TV ne znam da popravim.